Dobar dan, gledate Glas života. Naš današnji gost je gospodin Zoran Kalabić, srpski biznismen iz Beča, srpski i svetski biznismen iz Beča i veliki humanista. Zorane, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Srbiju. Ajmo za početak tužan moment za mnoge, možda ne i za vas. Vaš odlazak iz Srbije bio je davno. Da li je zaista bio put trbuhom za kruhom? Ja sam rođen u Paraćinu i u to vreme su postojale 4 fabrike koje su bile onako dobre, ali se osjećalo već tada neka praznina, osjećao se dolazak rata, osjećala se neka negativna energija nad nebom i onda je bilo spašavaj glavu i idi negde što pre. Tako da sam ja više možda iz tog razloga, bežeći od rata, upravo otišao i napustio zemlju. Sada je lako pričati o vašem poslu kada ste uspešni, ali dok niste došli do tog nivoa, šta je sve trebalo da prođete? Ovo vas pitam, eto, kao motivacija za ljude koji možda sada kreću od nule. Jer može svako da uspe? Može. Svako ko ima svoj cilj u životu i sledi taj cilj, može da uspe. Sve je u glavi, sve je u našim glavama. Ako vi svakodnevno radite na sebi, na toj motivaciji, da uspete u životu, da napravite nešto, onda ćete to i napraviti. Ja nikad ne idem u firmu i kažem idem sad, moram da radim. Ja idem u firmu zato što mi to pričinjava zadovoljstvo. Ja ne radim. A jeste mogli u životu da pretpostavite kako je uopšte došlo do toga da budete najbolji, da ne kažem, mislim i u svetu, jedan od boljih u radu sa nekretninama? Upravo je to taj cilj bio. Mi svake godine napravimo, kao i svaka normalna firma, napravimo jedan biznis plan, ali tako? Zacrtamo šta želimo i onda radimo na tom planu i onda često puta se desi da mi taj plan prebacimo 30% više nego što smo očekivali. To smo isto radili sada u ovoj pandemiji COVID-a. Isto znali smo da se sve zatvara, znali smo da se sve ruši, znali smo da ovo će da potraje, sve smo znali i onda smo se prema tome organizovali i u svim segmentima kojim se bavim mi je Pazar skočio 30%. I sa nekretninama? I u ovoj situaciji kad se nije znalo? Tako je. Prvo ste radili za nekog, ali tako? I tu ste bili najbolji broker. Tako je. Radio sam prvo za firmu Remax, sam bio agent tamo, pa sam bio 2 godine. 2 godine sam bio proglašava menadžera godine u Austriji, u toj kompaniji, ali tako. Onda sam dobio ponudu jedne druge američke kompanije, tamo sam bio direktor i partner. 10 godina isto sam bio najbolji, znači svake godine sam morao da odlazim isto u Americi, na te workshopove i ugovore i učenja i tako dalje. I onda sam posle određenog momenta rekao, ok, dosta je, ne mogu više ovim tempom, svakodnevnim, jer je tempo bio ubitačan, tako, i onda sam rekao, ok, sad izlazim iz sistema, ali imam svoje kompanije, jel tako, i to radi isto, ali ne više tako puno kao nekad, ali radimo naravno i dalje žestoko. I sada sam isto kao mala firma 4M nekretnine, jedna od vodećih u Austriji. U Austriji. A vi ste, znači, u sklopu velike svetske kompanije osvojili prvo mesto u Las Vegasu, ali tako, kao najveći? Da, tada sam bio... Pa koji su to rezultati da budete prvi? Pa to su... Šta je to? To su neki milionski obrtaj jedne firme u kome upravo ovo što sam rekao, kažete, date sebi, dobijete plan što treba da ispunite, a onda ga vi odete, na primjer, 100% ili 200% ili 300% više nego što je to zamišljeno. Moja prednost je u tome što sam ja mogao da nekoliko godina unapred procenim kretanje nekretnina, u kojim delovima
Kako? Pa nemam pojma, ne znam, na osnovu nekog osjećaja ili na osnovu čitanja, na osnovu praćenja, na osnovu rezultata, na osnovu potrebe stanovništva, na osnovu položaja i tako dalje. Znači, Beč je jedan multikulti grad koji okuplja jedan veliki broj stranaca. Mi imamo 200.000 studenta. Znači, iz celog regiona imamo 11.000 studenta iz bivše Jugoslavije. Imamo dosta Nemaca iz Rusa i Arapa i mnogi, naravno, roditelji koji su imućni, kupuju deci stan u Beču, ali tako? Kupi, uloži novac, kad dete završi školu, on ga proda po mnogo veći ceni nego što je kupio ili ga izda, rentira i tako dalje. I tu sam ja pravio neke, znači, planove i znao sam otprilike kako će to da se organizuje i dobro je bilo. Znači, imali ste već prednost jer ste imali, da kažemo, i klijente zasigurno iz bivše Jugoslavije koji su kupovali nekretninu tamo. U nekim momentima je čak i cena u Austriji bila niža nego cena u Srbiji, je li tako? Tako je. Onda kad je bila pomama u Crnoj Gori, kad su Crnogorci prodali nekretnine Rusima, onda je došao veliki kapital u Srbiji i počelo da se gradi dosta po Beogradu i po Novom Sadu. Ja znam da sam ja prodavao kvadratni metar u Beču za 1500 € a da je ovde bio 2200, tako 2200 gradnja, tada u to vreme, prodaja. I znam da su me baš pojedini ovde, ljudi koji se bave tim poslom, šalili i rekli, hej, dođi kod nas da radiš u Beogradu, ovde ima mnogo veći prihvat i mnogo veći novac, tako. Tako da je, ali to je bilo, nažalost, kratko daha. Jer znate šta, ne možete vi sada u jednoj državi gde imate 500 € platu, da kupite stan za 2200, razumete, a u jednoj državi gde imate 1500 € platu, da to bude 1500, razumete? Znači, znalo se da će to da ide na gore i to u skladu sa nekim standardom života. Tako da, naša prednost je u tome što je Beč već više puta proglašen jednom od najboljih gradova na svetu za život, upravo zbog tog standarda, znači zbog lepote koju on samo pruža, ne samo kao socijalni grad, nego i kao miran grad i kao poseban grad u kome imate sve te prednosti da biste živjeli kao čovek. Da biste živjeli jedan lep život. Evo, na primjer, imamo problem, pre ove pandemije imali smo problem da ljudi nemaju stres, ali tako? Naše bake žive po 100 godina tamo, Austrijanke, bez stresa, bez ičega, bez problema. Zašto? Koji je njihov način života? Možete da mi kažete? Meni je fascinantno, upravo kad ste pomenuli bake, kada vidim po svim tim bečkim parkovima stare ljude, kako šetaju, kako su aktivni. Možete nam kažete tu razliku u mentalitetu? U tome i jeste problem. Baka koja ima 75 godina tamo, ona je živahna, ona ide trenira, ona ide kod šminkera, ona ide kod frizera, ona se doteruje i ona je ceo dan u pokretu. Ide tamo, ovamo, po spa centrima, ode obiće unuke, radi nešto, znači aktivna je. Dok naša baka ovde, već sa 60 godina, razmišlja o penziji, znači kako će da ode u penziju i kako će, eto, da umre, mislim, već ne interesuje da ode u pozorište, da ode na more, da ode u kino, znači, ne sređuje se više, ne obraća pažnju na svoj izgled, jede šta stigne, ne obraća pažnju na ishranu. I to je upravo mentalitet, kao što ste rekli. Upravo problem u mentalitetu. Ja, na primjer, imam jednog Austrijanca, u stvari on je Nemac iz Berlina, čija mama ima 80 godina. I ona je našla momka 45. I to je veza trajala mesec dana i to je veza pukla i ona se žalila kako je nesrećna zato što je, eto, momentalno je bez dečka ostala.
Dobro, to je osvežilo život na sledećih, sigurno, barem godinu, dve. I onda ja govorim tim našim ljudima gore i kažem, pogledajte, slušajte ovu priču. Mislim, fantastična priča, fantastična. Treba živeti. I ja kažem, mama, kako super, treniram svakodnevno, jedem, šetam se i tako. I sad vi kažete treba živjeti, a toliko ste radili. Baš me zanima kad ste ušli, eto, počeli ste od nule, u posao sa nekretninama i postali najbolji. Kako se zapravo trguje sa nekretninama? Šta je potrebno da znate? Ste vi onda i dobar psiholog, jer ste vi išli na teren sa ljudima? Ja sam inače završio gore 3 fakulteta, ali u našoj firmi je edukacija jedna od najbitnijih stvari i ona se piše velikim slovima. Znači, svakog našeg menadžera mi jednom nedeljno, ili sad u zadnje vreme i 2 puta nedeljno, po 2 sata edukujemo na raznim nivoima. Znači, prvenstveno zakonu, drugo, o pristupu mušteriji, treće o komunikaciji, predstavljanju programa, odnosno projekta, prilaz, znači, sve je to naravno jedna vrsta posla koja je jako bitna da bi mušterija bio zadovoljan. Znate, mušterije su sada sve više i više razmažene, znate. Šta najviše traže sada? Da, i traže, i premišljaju se i... Pa znate šta, mi imamo... Nama je lako, zato što mi znamo da 90% žena odlučuje da će da se kupi jedan projekt, jedan stan ili jedna kuća. Tako da mi to prilagođavamo sve lepšem polu i onda nemamo problem. Da, jer žena više provodi u kući, je li tako i tamo? Tako, znači za ženu je najbitnije da kuhinje bude u redu i da kupatilo bude u redu, te 2 stavke. Znači, onda se obraća pažnju da to izgleda lepo, da to bude dobro, da to bude komforno, da to bude u nekim živim bojama. Koga ste od poznatih ljudi sretali, eto, u poslu sa nekretninama, i stranaca i naših? Ja koliko znam i Kurz je bio vaš prijatelj. Ko? Kurz. Jeste. Pa ja sam, pogledajte ovako, svi oni koji su u vladi Austrije, ja se poznam sa njima lično i sa gradonačelnikom, na primjer, 24 godine koji je bio, svi oni imaju u blizini nekog kome treba stan, kuća, zgrada, za izdavanje, za kupovinu i tako dalje. I onda oni su mene pozivali na raznim njihovim svečanostima i poznajemo se i uvek tu postoji potreba, hej, treba mi za tetku, treba mi za brata, treba mi za kolegu, treba mi za ovog, treba mi za onog. I naravno, ako imaš dobro ime i onda ti ljudi preporučuju i to je to. Koga ste još poznatog sreli? Po sve ih znam tamo. Sve ih znate tamo? Da. Ima neka interesantna priča, na primjer, sa njima? Pri izboru nekretnine, možda nešto u životu, nešto što nije došlo možda do naše javnosti? Pa znate šta, oni su svi privatno sasvim normalni ljudi. Neinteresantni. Oni su svi privatno neinteresantni. Normalni ljudi koji sede, popijemo kafu, popijemo čašu šampanjca, pričamo o svemu i svačemu. Znači, sasvim normalni, tako, sasvim normalni. Znali smo, na primjer, sa Štrahije vole da pije rakiju, domaću rakiju, srpsku. Pa smo ga tarali, učili smo ga da se krsti, pa smo mu dali brojanicu da nosi srpsku i tako. Tako da pokušavamo, naravno, sve njih da, naravno, učimo i našu kulturu, da znaju. Tako da oni znaju, svi vole i ćevape, svi vole rakiju. Tako da, već sad neko se promenilo vreme. Srbi su sada ipak jedan narod gore koji je priznat i dobro prolazi. Da. Kako se to menjalo? Kako je u odnosu na moment kad ste vi otišli? Pa znate šta, u početku je to bilo teško zbog one halabuke oko ratovanja, oko Miloševića, oko svega ovoga što su nam radili, tako, bombardovanje i tako dalje. I pravila se upravo u cijeloj kompletnoj svetskoj javnosti upravo to da je Srbin kriv, da je Srbin zlikovac, da je bandit, da je on silovo, da je on ubio i tako dalje. Međutim, i tako se isto radilo isto i u Beču.
Međutim, vremenom se ta slika menjala, ali tako? I sada u zadnje vreme mi imamo gore ove izbeglice koje dolaze, znači iz tih delova tamo gde se vode ratovi. I oni su sasvim drugačiji, oni imaju sasvim drugačiji mentalitet. I ja mislim da oni teško mogu da se uklope, po meni nikada. Ta generacija koja je došla, ona ne može se uklopi, deca koje budu rođene tamo će moći. I oni ne mogu da prihvate hrišćanstvo, ne mogu da prihvate taj način života, znate. I tu već mi vidimo da to nije to. I mi i Austrijanci. Tako da oni sada pravi tekako razliku. Aha, imam ovdje Srbina, imam ovdje Arapina. Za koga ću? Pa naravno ću da uzem Srbina. Naravno ću da uzem Srbina. Srbin je pošten, Srbin je vredan, Srbin hoće da pomogne, Srbin možeš da pozoveš i noću i on će da ustane i tako dalje. Dok ovaj drugi neće. Neće. Imaju svoje. Tako da imamo sada, sada smo voljeni gore. Sada smo voljeni. Vidite da je danas tu bio isto veliki broj Austrijanaca, raznih profila. Vidjeli ste kako su... Šta vam kažu oni za Srbiju? Evo, stiglo je stvarno veliki broj, evo tu gde smo. Šta vam kažu? Koji je prvi utisak? Pa sviđa im se, lepo je. Vole da popiju rakiju, vole da jedu ćevape, vole naše žene, vole plavuše. Kako, jesu oni zaista još uvek, ili se i to malo menja, onako hladan narod, disciplinovan, nema da iz šablona izlaze? Disciplinovan jeste, hladan nije. Znači sve zavisi od tipa čoveka. Kakav je, znači, oprezan narod, ne prihvatate da mu uđeš u prijateljstvo, neće da te pozove kući kod njega. Nema druženja po kućama kako kod nas? Ne. Ali opet kažem, znači, ako ti njega pozoveš, pa ga pozoveš drugi put, pa on kaže, aha, mogo bi ja možda i njega da pozovem. Tako da se već to polako otvara, ali on je od malena tako vaspitan da njegova kuća, njegov stan, njegov privatno i tu nemaš tako da traži, jel tako? Da, ali i to se isto sada menja. Tako da, A šta Paraćin sada znači vama? Pomažete dosta taj grad? Pa zadnji put, kad je bila ta poplava, zadnji put smo učestvovali, organizovao sam tu neke pomoći, otišlo je nekoliko kamiona, onda smo u saradnji sa gradom Beča poslali jedno vatrogasno vozilo i jedno požarno vozilo, odnosno i jedan sanitet isto. Meni su sad roditelji umrli dole, tako da slabo više idem. Tu kuću sam dao nekim ljudima da žive, koji nemaju, sirotinja. I tako kad ja idem u Paraćin, ja odem da spavam u hotel. Da. To kad ste rekli dali ste nekim ljudima koji nemaju gde, vi kažete za sebe da, ja sam rekla da ste humanitarac, ali zaista pomažete ljudima koji nemaju. I sve nam se čini da je vama sve tako lako. Pa da. Jer jest? Pa jest. A koji vam je moment bio najteži u životu? Postoje mnogo momenta koji su teški u životu. Prvo, odlazak tamo je bio jako težak. Prilaz austrijskoj publici, prilaz sistemu njihovom je jako težak. Dolazi do kompletne promene kod čoveka, prilagođavanje. Onda naravno postoje usponi i padovi u životu. Ništa nije sjajno. Sve zavisi samo kako vi to prebrodite kao osoba. Znači, ljudi padaju dole i u privatnom životu i u poslovnom životu. Ja sam bio nekada predstavnik turizma, odnosno predstavnik Srpskih banja i predstavnik Crne Gore u Austriji. Pa sam otvorio avioliniju, pa to nije bilo
To nije dobro radilo zbog tada odnosa između Đukanovića i Đinđića. Srbi nisu hteli da idu u Crnu Goru, a Austrijanci su mislili da je Montenegro cigara, tako, za pušenje. Nisu znali gde je Montenegro. Pa onda to nije dobro, pa sam onda tu propao, pa sam se zadužio, što je to bila isto jako teška vremena. Međutim, verovao sam u sebe, rekao sam sve ću doći na svoje mesto, vratit ću ja te dugove i idemo krenemo. I tako je i bilo. Ja sam poslije izašao iz turizma, krenuo sam sa nekretninama i našao sam ponovo put ka uspehu. Uspeh je relativna stvar. Znači, u poslu čas i gore, čas i dole. Ali, ako imaš krug oko sebe, ako imaš dobru ideju, onda ideš gore. Ljudi misle da, u stvari, idu ka uspehu, ne bi li došli do momenta kada će se opustiti. Je to zaista tako? Jeste vi kad ste došli do nekog nivoa, ste se opustili ili obrnuto? Ne možete da se opustite. U poslu nema opuštanja. Sve moje kolege kažu i stručnjaci kažu da onog momente kad imaš više od 30 zaposlenih u firmi, onda više nisi svoj čovjek. Ti imaš više vremena za sebe. Tebi telefon zvoni i subotu, i nedelju, i uveče, i ti moraš onda da budeš upućen i u privatne probleme koje imaju tvoji radnici. I da im pomogneš. Ovome dete se razbolilo, ovome je mama teško bolesna, ovome je neko umreo. Znači, to su sve neke ličnosti i ne možeš ti da kažeš ovo je moj radnik i on je samo broj i tako dalje. Nego mora da se osjećaš sa tim čovjekom, ali tako, i da mu pomogneš i tako dalje. I upravo taj moj prilaz ljudima je doprineo da ljudi kod mene veoma rado rade i daju maksimum od sebe, zato što sam uvijek tu, šta znam, da im nešto kad im zatreba, upravo te privatne stvari i tako. Tu nisi sam, tu sam, uz tebe sam, ne brini. Taj neki osjećaj sam im dao da ne brinu, ali tako. Jer svi smo mi tamo neki stranci u svetu i treba nam da imamo nekog pored sebe, da se zakačimo za nekog, znate. A, nažalost, mnogi su sami prepušteni, sami sebi sudbini. Mi u Beču, na primjer, imamo 30.000 žena naših, s ovih prostora, koji žive same. 30.000 žena? Da. Koji žive same. Po socijalnim stanovima, magistratima i tako dalje. Znači, vi pričate sa njima, šta vam kažu? Sa nekim minimum plate, ili tako. Pa one dođu tamo u udruženje građana Privilegij, imaju nekih problema pravnih, ne razumeju, dobiju neko pismo, ne znaju to da protumače, dođe zamole, pitamo ih gde rade, šta rade, popune formular, vidimo gde stanuje, da li je to državni stan, da li je to socijalni, da li je to neka pomoć. Vidimo koliki su im plate, znači vidimo da je težak, da imaju težak život, vidimo da je sama, da nema nikog i tako. I naravno sada kroz ovu pandemiju te žene su još više pogođene, je li tako? Jer u tom momentu ona više nije mogla ni drugarica da je ode, ni niko, i ako imali nekog momka i neki kontakt, je li tako? Znači, imaju one, naravno, kontakte i prijatelji i tako dalje, ali u ovom momentu su bile, mi smo imali jedan jako težak lockdown prošle godine koji je trajao od decembra do maja, ali tako, i to je bilo strogo zabrano primanje bilo koga u kuću, stroga zabrana izlaska, znači moguće ideš do posla i nazad. I to je bilo to, 8 sati je bio, u 20 časova je bilo policijski čas. Znači, i naravno da su, da je jako teško i da su mnogi ljudi sada i depresivni zbog toga i to se osjeća u društvu sada gore. Da, to se baš osjeća. Recite nam nešto o tom udruženju Privilegij, udruženje građana koje ste osnovali. Odakle je ideja za tim? Ideja je nastala pre otprilike 4,5 godine gde smo hteli da učinimo nešto za naš narod, a to ne bude neka igra, kolo i tako dalje, nego da ono što je njima muzika, nego ono što je ljudima potrebno,
a to je potrebna pravna pomoć. Znači, kad on dobije pismo, neko vezano za boravišnu vizu, vezano za radne papire, vezano za neku kaznu ili bilo čega, a on to ne zna da protumači, onda dođe kod nas i mi mu to sve lepo objasnimo. Umeđu vremenu, smo razgovarali sa advokatima koji su tu ideju jako dobro prihvatili i onda smo vidjeli da kad smo otvorili to, da su ljudi počeli dolaze i da traže razne usluge od nas. Evo, ja stanujem u staroj gradnji, vlasnik zgrade mi uzima mnogo para, diže mi stalno kiriju, ali možete da mi pomognete. Pa onda postoji gore zakon koji tačno reguliše koliko jedan vlasnik zgrade u staroj gradnji sme da traži po kvadratu, pa onda smo mi onda to pomagali i onda ljudima smanjivali kiriju i čak, znači, vraćamo im novac. Znači, i to nisu male sume, to bude nekad i po 20-30 hiljada evra. Uzme više nego što je dozvoljeno. Znači, pa onda smo saznali da postoji zakon za online kazina, znači za kazino, za kocku, za igre na sreću, pa smo i to uveli tu neke advokate. Pa onda smo saznali vezano za državljanstva, spajanje porodice, kako to može tu da se olakša, pa smo i za to uzeli advokate. Tako da mi imamo jedan veliki broj, znači, pravnika. Naravno, savjetovanja naša su kompletno besplatna. Ako neko ima problem, znači, i treba da se vidi se da je negde pogrešio. Obično kad ljudi pogreše, onda upadaju u te probleme. Ne napišu na vreme, ne jave se na vreme, zakasne i tako dalje. Tu su Austrijanci rigorozni, odmah odbijenica i onda tada, naravno, privrednik tu ne može da mu pomogne, onda on mora da uzme advokata, tako. U tom slučaju uzme nekog našeg advokata koju mu preporučimo i on mi uzima 50% manje u odnosu na njegov cenovnik. Dobre, ko je to smisao? To ta srpska promućurnost. Vi zapravo proučavate ne samo koje su naše obaveze, nego koja su i naša prava. Pa tu pravite balans. Ja mislim da se dosta tih stvari ni Austrijanci nisu dosetili, jel? Tako je. Pa znate šta, na primjer, sada vi imate isto tamo, Austrija ima jako dobre zakone, socijalne zakone. Znači imate pravo, ako ne zarađujete dovoljno, vi imate pravo da tražite dodatak za stan. Ako živite sami, imate psa, imate pravo da tražite novac za njega. Sve zavisi od vašeg duševnog stanja. Ako kažete, on je moj prijatelj, ja ne mogu sa čovekom, vi dobijete od grada Beča novac kao za dete. Da. Tako da imate... Kad kažete socijalni stanovi, šta je to? Znači, to su isto neke stanovi na koje imate pravo, ako nemate. Tako je, znači ima ljudi koji ima, na primjer, to se, ti socijalni stanovi se većinom daju našim ženama prilikom razvoda, ali tako? Prilikom razvoda, posvađaju se muž i žena, žena izađe ili i oni kažu, izvoli, evo ti stan, evo ti sve. Tako da, postoje ti. Beč je inače najveći grad na svetu na osnovu imovine stanova, nekretnina. Ima 220.000 stanova u svom vlasništvu. Da. Dobili ste ovu godinu nagradu Viteza. Zapravo ste austrijski vitez. Šta je to? Ja sam, eto opet na osnovu mog humanitarnog rada, godinama, prvenstveno zbog pomoći dečjim bolnicama gore u Austriji i uopšteno postoje toliko bolesti koje mi uopšte i ne znamo, a koje pogađaju našu decu. Tu postoje neke bolnice koje ja doniram godinama, na primjer jednu bečku bolnicu, Sankt Anna Kinderspital, evo doniram već 24 godine uzastopno. I onda to, eto, tu se priča, tu se čuje, dođe do nekih uši, nekih ljudi koje mi ne poznajemo. I onda sam ja jednog dana dobio poziv da
prihvatim na osnovu svog rada, da prihvatim titulu viteza komandanta reda Svetog Lazara, gostoljubivih od Jerusalema. Ja sam prvo vidio, to se ne znam šta je to, onda sam saznao da je u Jerusalimu organizovano u 11. veku, da je to bolnički red, da su se bavili o pomoći od bolesti koja je tada bila teška, jako teška, to je bila lepra. Da su tada lečili taj narod tako, na taj način. I onda sam vidio da je to jedna jako ozbiljna organizacija i prihvatio sam to. Tako da to priznanje mi je došlo iz Londona i to je baš jedno onako, da kažem, internacionalno priznanje, svetsko priznanje koje me čini veoma srećnim. 24 godine pomažete neku bolnicu u Austriji. Kako ste počeli to? Jeste imali neki slučaj blizu vas, da ste vidjeli da je neko dete, da mu treba pomoć, ili ste prosto shvatili da onako kako ide novac koji je energija, kako se pravi, da treba i da se deli? Znate kako je bilo? Oni su meni poslali pismo jedno. I u tom pismu su napisali šta oni rade, čime se bavi i stavili su nekoliko slika bolesne dece. I kad sam vidio one slike bolesne dece, znači meni je bilo jako nezgodno. I onda je dole bio u sklopu toga račun gde je pisalo uplatite neki novac. Znate, pomognite. I bolesna deca i ja kažem, ja sam onda malo pogledao koja je to bolnica, o čemu se radi i tako. Ono je bilo u mojoj blizini, ja tu stalno im inače, tako reći, u centru Beča, u 9. cirku. I onda sam uplatio. I kad sam uplatio, sećam se važnim. Bilo mi je nekako lepo, imao sam jedan lep utisak, kažem, evo, učinio sam nešto. Učinio sam jedno dobro delo. Sasvim jedan fantastičan osjećaj. I onda, nemam pojma, ponovo sam uplatio nekome nešto i opet sam se osjećao srećnim. I onda je to posle bila neka svakodnevnica, da pomogneš nekome i tako. Znate, svi mi menadžeri kad odemo kući uveče i kad legnemo u krevet, mi brojimo pare. Uvijek smo pare zaradili tog dana. Ja razmišljam šta sam tog dana učinio dobro za čovečanstvo. Naravno da razmišljam i ovo, ali razmišljam i ovo. Kome sam danas pomogao? Šta sam uradio lepo za nekoga? I to me ispunjava. Da. Pomagali ste i Hilandaru? Jesam, da, naravno. Većinom, ja ne znam, ja mislim da su mnogi Srbi koji žive gore uplaćivali prilog i tako dalje i da nisam samo ja. Hilandar je u našim srcima, posebno kada je bila ona paljevina, požar, ali tako. Tako da postojali su organizovano gore ljudi koji su išli, skupili su novac i nosili su tamo da se to sredi i tako. Ste imali neku neprijatnu situaciju što se tiče, na primjer, novca i pozajmica, da vas je neko zvao baš onako na ružan način da vam traže? Možda neko i iz Srbije, možda neko i od važnih ličnosti? Znate kako to funkcioniše? Obično se mi znamo međusobno koji se bavimo tim radom, koji pomažemo, i onda neko pozove i kaže, evo u mom mestu ima jedan manastir, oni su siromašni, oni nemaju ništa, da li biste mogli da date neki prilog? Pa onda pošalje mail ili pošalje sliku na Viber, na Whatsappa. Tako da, i to je sasvim legitimno. Niste imali neku situaciju da je neko vas prevario? Ne. Ne? Dobili ste i nagradu od Beograda. Kad je to bilo? Zbog čega? Pa ja sam se bavio tada turizmom i imao sam isto agenciju, jednu isto u Beogradu i gore u Beču, i tada su bila neka teška baš vremena
mi smo tad u tim teškim vremena promovisali Beograd i to baš onako dobro. I bili su tu razne prezentacije u Beču, sajmovi i tako dalje. I ja sam uvijek insistirao da dođe Turistička organizacija Beograda, Turistička organizacija Srbije, da se predstavimo. Njima su tad bili teški momenti, nisu imali novca, nisu imali mogućnosti da dolaze, pa nisu imali ni kataloge, pa nije, to je bilo sve nešto tada jako teško. Pa sam ja tada isto njih pomagao, dovodio, vukao. Nekima nisam naplaćivao hotele, ja sam plaćao za njih hotele i tako dalje. I onda se to radilo godinama, ali tako, i onda jednog dana su oni rekli, hej, kad je to posle krenulo, ne znam, onako lepo, kad su prošle na teška vremena, ali tako, i Beograd je počeo da se vraća svom starom sjaju, ali tako, odnosno novom sjaju da dobija, i onda je se neko setio i kaže, hej, ajde vidimo šta radi Kalaba. Znači, ipak se vas sete, svi ljudi kojima ste i vi zaista pomagali. Svi se sete. Svi se sete, verujte mi. Pa to je divno, vi nemate nijedno loše iskustvo, Ne, znači. ne. To mislite da je do vas? Pa znate šta, kad pomognete nekome nešto, nemojte mu tražite kontrauslugu. Nego pomognite iz duše. I ako ne tražite ništa, ništa ne očekujete, jel tako? A sve što dođe je lepo. Šta vi još volite? Tako da, eto, kažete da vas to tako da zaista ispuno. ne mogu ja, na primjer, ako sad darujem crkvi nešto, darujem manastiru, darujem deci, da očekujem nešto, jel tako? Da. Ne mogu ako darujem nekoj bolesnoj starici ili nekoj nesrećenoj familiji, da im darujem nešto, pa da očekujem nešto od njih. Ne znam šta bih mogao da očekujem. Šta još volite vi? Mada izbegavam to javno da radim, zato što kad izađem u novinama ili tako na televiziji, onda me nazovu 1000 ljudi, ne mogu da se odbranim, znate. Da. Ili mi šalju mailove, ili me preko Facebooka ili tako dalje, onda... Nije ni to, nije ni... Ne može, da, tačno, ne može ni to, jedan ste. Šta vi volite ovako još lično u vašem životu? Volim normalan život da imam, volim ljude, prijateljstva, volim da se družim, volim da radim. Životna mi je deviza, nemoj da radiš meni, ono što želiš da radim ja tebi. Da. Čime ćete vi svoju decu motivisati da se i oni bore kroz život kao i vi, jer eto ne polaze od iste tačke? Šta njih učite? Šta vam je najvažnije? Kakvi oni da budu? Tako, upravo ja moju decu učim da moraju sami da stvore nešto, da moraju da krenu sami, da prođu sve to, ne moraju da prođu ono što sam ja prošao, ali da znaju da jednostavno moraju nešto zaraditi da bi osetili da je to njihovo. Jer obično deca koje dobijaju na poklon neke stvari, to brzo, nažalost, propadne. Pa da, zato vas i pitam, jel razmišljate o tome? Jel vam to onako problem da balansirate tu, onako da budete otac i podrška, s druge strane, da ih ne upropastite? Ne, moja ćerka ima 23 godine i ona je od prošle godine počela da radi kod mene u kompaniji i to jako dobro funkcioniše. Znači, ona se tretira isto kao i svi ostali. Znači, nema nikako preimućstvo, ali tako, povlastice. Čak mislim da sam prema njoj strožiji nego prema ostalima. Znam da je često uđu koleginice i uzmu u zaštitu od mene. Ali to je tako. Želim u nje da napravim da, što tako kažem, ćero, izvoli, preuzmi, tata ide u penziju, sve najlepše i da ne mislim da li će da propadne ili će da preživi. A dolaze nam jako teška vremena. Jako teška. Mislite to? Da. Ulazimo u jedno veliko siromaštvo. Kada očekujete to? To zaista najavljuju. To mislim kao da u stvari su prvi koraci i tu, da kažemo, ka tom lošem putu. Evo daću jedan primer. Ja volim onaj paradajz, znate, onaj mali. U Šparu sada, u Beču,
300 grama košta 3 eura. Šta znači? Pa kilo paradajza 10 eura. A kad pogledamo sve ostalo, ja sam znao nekad, na primjer, da kupim subotom, odem u kupovini i onda kupim za 200 eura, 2 torbe, 2 kese i nosim kući, jel tako? Sada, između 250 i 270. Znači sve je otišlo gore. Znači, kažu da je inflacija 3%. Ja u to ne verujem. Pogledajte samo cenu hrane, ali to će isto i u Srbiji da biti. Sve te kompanije koje funkcionišu gore, a ne funkcionišu i ovde. Ali to se neprimetno samo skaču cene gore i gore i gore. Tako da je ovo tek početak. Tek početak. I verujete u sudbinu? Naravno. Verujete da je sve predodređeno? Tako. Čega se plašite onda? Molim? Čega se plašite? Čega se plašim? Ne plašim se ničega. Baš ničega. Strah blokira. Ja znam šta dolazi i pripremam se na to što dolazi. Kako ću to... Znači, treći put ponavljate ja znam šta dolazi ili ja sam znao šta dolazi. Znači, vi definitivno imate neke svoje vizije, jel? Imam svoje vizije, imam informacije, imam prijatelje po celom svetu, nazovem, pitam. Neko kaže ovako, neko kaže onako, pa i onda izvlačim za sebe. Tako da... Odlično. Aj nam onda za kraj dajte neki savjet. Šta, na primjer, da čovek, eto, danas uradi, da mu već sutra bude bolje? Verujte u sebe, jedite zdravu hranu, pijte puno vode, šetajte, razmišljajte samo pozitivno, izbacite kompletnu negativnu energiju iz sebe, okružite se pozitivnim ljudima, volite se, mazite se, dišete punim plućima. I to je to. Život je lep. Život je lep. Hvala vam. Bio je ovo Glas života.